Bok ekipa, dobrodošli u moj novi video. Dobrodošli u moj novi vlog. Zapravo odlučio sam onako toliko random da odlučim snimati ovaj vlog zato što smo brat, mlađi brat Mario i ja sami doma već sad. Jučer smo bili cijeli dan sami doma, danas smo cijeli dan sami doma i mislim da ćemo sutra biti sami cijeli dan doma. Tako da mislim da bi moglo biti zanimljivo da vam pokažem šta mi to radimo kad smo sami doma, zapravo ništa ne radimo, ali ono, mogli bi učiniti ovo zanimljivim za vlog, kako mi jedemo, kako živimo, kako dišemo kad smo sami doma, šalim se. Ali uglavnom, ja sam tu cijelo jutro proveo na laptopu, odgovaram na neke poruke, pisao sam tu malo nešto oko obaveza i sve što imam obaviti i napraviti, tako da ništa prezanimljivo. Sad bi trebalo napraviti ručak jer je već podne i po, a brat ide popodne u školu, tako da ćemo nešto sad napraviti, nemam pojma šta. Šta? A šta mi ima sede fan? I fan su odnijeli, ne znam, sve su odnijeli. Mario, hoćemo još nešto uz hrenovke? A šta ja znam, opet mogu kajganu ili nešto tako, a već... Naoko. Ovo ja to ne znam spremit. Ja znam. Ti znaš. Ajde dođi. Mario će spremit jaje naoko. Gasi kameru. Neću gasi kameru jer snimam. Obuci majicu ako ti je neugodno. A vidi Mario. Ovo meso stoji ovdje od jučer. To nećemo jesti. Koliko ćeš ti pojesti jaja? A? Jedno. Jedno jaje? Jedno smo jučer, ono koje inače je u mašini. Ti uopće stavio ovo pravo. Nisam, Mario, što ću pratiti tri suda. To je divno, stvarno. Misliš da ćeš u tome raditi s tim? Mario! Pa onda mi daj drugu. Mario! Onu plavu. Kako što se to ulja stavlja za jaje na ovu? Dobre, pa... Još stavi. Stavit ću. Na ovu tavi... Stavlja si davo voliku na ovu malu ploču, pa ti si retardiran. Treba staviti na ovu veliku. Jaj, majko mi. Mario, moraš rastvoriti to jaj, di ćeš s pljuskama. Ajme, mene. Opa. Bar ću imat šta čistit. Ja mi da ćeš ti ćeš za kasnit u školu. Osim ja ovo izvadi pristale. Mario, ovo. Isus. Ovog. Evo, brat mi je upravo otišao u školu, sad je on u školi negdje do večeras, a ja imam nešto u planu, palo mi je napomenut da ovaj vlog bude malo zanimljiviji, da vi više pričate s njim i da možda saznate nešto više o njemu. Stavit ću sad nekad kroz popodne onu kućicu za pitanja na Instagram, tako da ovi ćete moći postavljati neka pitanja vezana za nas dvoje, pa da malo večeras odgovaramo, mislim da bi to bilo dosta cool. A mi sad uskoro dolaze dvi prije, još iz osnovne, ko sam i divno. Još iz osnovne, tako da ovi, ćemo se malo druškat i to. E, stan je sad tako čist i mirisan. Pospremio sam neko govno za osvježavanje zraka i mislim imaće da sam malo pretjera. Jer doslovno ja osjetim to, isto znate ono kad stavite parfem pa onda vi, ja vam ga našpricam sve dok ja sam ne osjećam da to miriše. Pišite mi dole i recite mi, molim vas, da nisam jedini koji to tako radi. Tako sam isto sama prijela s kuće, on ima neće da, ono, doslovno će se ljudi podaviti kad dođu, ali, okej.
stay hydrated. Ja sam totalno pokisnija i kisnen, išao sam do dućana kupio sam neke stvari, sad ću vam pokazati ono šta, i kupio sam neki nama šokoladni, tako da ćemo sad brat i ja raditi vafle, odnosno ja ću ih raditi. Ljudi moji, ja sam se vratio doma, vidite da sam pokisa cijeli, majica mi je mokra. Kupio sam u dućanu neke stvari, sad ću vam pokazati šta, i stvarno je jako cool to što su oni stavili su kao biorazgradive vrećice, kao kartonske, i sve je to cool, ali znate, to se na kiši razgradi, tako da sam ja skoro ostao bez kese. Kupio sam si, vidite, ovo su vam kao oni odjeljivači neki za teku, to će prija za faks. Kupio sam, ovo je prekul. Ovi kao blok za uređivanje, ali sve ovako palme, ananasi i neko tropsko nešto, tako da možda uredim teku. I kupio sam dvi ove mirisne sviće od vanilije, znate koliko ja obožavam mirisne sviće, koliko obožavam mirisne sviće od vanilije, tako da sam si uzeo ove dvi, to je to. To je cijeli haul, sad ću ići radit vafle, nakon što sam presvučen, i onda se vidim. Ajme, nisam uzeo najbitnije. Pekač za vafle nisam uzeo, dobro, trebam prvo napraviti smjesu, uglavnom to ću sad upalim montažu. Opa, gdje mi je mogu? Evo vanka je, da, sinko, 11 sati na večer. Vanka je tornado neki, ne znam što se događa. Ja sam vam stavio ono na Instagram da nas pitate malo neka pitanja dok mi ovdje jedemo ove najbolje vafle na svijetu koje sam ja napravio sirove. Malo su sirove. Ko je bolji kuhar? Brat, sigurno ne. Kaže neko. Ti, doslovno napravim je danas za ručak, kao što ste mogli vidjeti, jaja koja nisam će pojija jer ono je bilo, ne znam šta je ono. Šta me nisi dao, ono je bilo predrženje. Umiren. Bil živija jedan dan kao da sam ja ti, a ti da sam ja. Pa ja bi, jer me zanima šta je u njegovoj glavi, užasno. Vidi, vidi, stavi ovako keks. Predobri izgled. Bili? Bil živija? Jel mrziš kad moraš povest mlađeg brata s društvom van jer je tako majka rekla? Ja njega nikad ne vidim vanka, mislim kao šta on ima, radi sa onom vanka. Tako da to se ne događa. Šta brada si? Jeste nekad dobili jedan? Ne, jok. Šta je to? Sorry, doslovno mali. Pavel, ti brat ima prvi poljubac. Ne. Nisi. Šta? Jesi imate li vi poljubac? Ne. Šta te nervira, šta voliš kod brata i šta najviše volite da radite zajedno? Nervira me kad čistiš po ure, po kući. E da... Napraviš ništa. E da je po ure. Dobro, šta voliš? Šta si pozitivno. Opa! Je mene najviše nervira to šta me ignorira kad mu nešto pokušavam reći. To je najčešće nešto dobronamjerno, jel? A on to ne shvaća da je to dobronamjerno, nego govorim, dobre, pusti me, dobre, pusti me. Mene to toliko iznervira da meni dođe da je njega ispleskan, istriskan i da ga satarem. Volim puno stvari kod njega, šta ću. Jesmo se ikad potukli? 24-7. 24-7, doslovno. A nije. U zadnje, hvala ti što si mi uvalio ovo ovdje ovako. To je tvoje. Nismo u zadnje vrijeme. Baš. Ali prije, da. Voliš li više kišu ili sunce? Čitanje. Pa reci, brate, meni neko više voli kišu. Pa dobro, ali sunce. Daj, sad stvar. Ne mogu podnijeti kišu.
kao što sad upravo pada, malo prije sam pokisao. Jedino ono ako je zima i ono u kući je toplo da pada kiša. Jo, meni je, da je meni kiša, je, meni kiša odgovara jedino kad učim, kad moram učit i kad sam prisiljen stat doma, onda me kao tješi, aj vanka pada kiša i bude mi ono lip ugođaj u kući, ono upali se sviću, bude toplo, a vanka kiša, znate ono. Da, kad će kraj? Neće još, ne boj se. Gdje bi volio povest brata? Uuu, dobro pitanje, ajme, dobro pitanje. Gdje bi volio odvest brata na putovanje? Ti ćeš reći za mene, ja ću reći za tebe. Ali ja želim da ti prvo kažem za mene. Aj ti prvi. Ja bi te odveo, ja mislim da bi ga odveo možda u Japan. Ne znam zašto, ali u Japan. Ti mene, daj reci u Los Angeles. Dobre. Sviđa mi se, može. Koji sport najviše volite radit zajedno? Prije smo trenirali, da igrali smo kodica balun. Isuse, kad sam igra balun. Ja igra to balun. Ja treniram taekwondo, a on je trenira taekwondo, tako da ono... Ali nismo se nikad našli u borbi, tako da... Evo, guši se. To je to. Uglavnom, moji vafli su najbolji vafli na svijetu. I mi smo se najeli, sad je već 11 sati, vrijeme je da mali ide u krpe. Sutra škola, jesi ti šta uči? Mali će se sutra dignit i učit će. I to je to, vidimo se ujutro, više neću ništa. A ja možda sad idem gledam film, mislim ne ić gledam, nego ono upalit ću ga na laptopu, aj bu. Please don't talk about